Skorašnji potpredsednik Srpske liste Milan Radojičić preuzeo je na sebe celokupnu odgovornost za dešavanje u selu Banjska u kojima su stradala četvorica Srba i kosovski policajac. Zbog jačanja napetosti na severu Kosova, NATO je odobrio dodatne snage i pozvao sve strane na hitnu deeskalaciju, dok Evropska unija nije isključila mogućnost uvođenja kaznenih mera i protiv vlasti u Srbiji. Da li se situacija na Kosovu i Metohiji otrgla kontroli, u kakvom je sada položaj srpski narod i kakve će biti posledice po dijalog Beograda i Prištine, samo su neka od pitanja u našoj temi ovog jutra. Prvo smo uživo u Leposaviću, odakle nam se javlja Nenad Radosavljević, direktor i vlasnik radiotelevizije Mir. Gospodine Radosavljeviću, dobro jutro, hvala vam najlepše što govorite za naš program. I da li je, evo sad skoro 7 dana kasnije, jasnije šta se dogodilo u Banjskoj i kako izgleda život na Kosovu i Metohiji? Pa znate šta, postojalo je ovih dana mnogo analiza, ali ja bih se zaista pozabavio upravo jednom od takvih. Ono što ja mislim jeste da je sve ono što se dešavalo u stvari posljedica propasti nakaradnog sistema i diktatorskog režima koji nas... E sad imamo malih problema. I što se tiče naravno i ekonomije i razvoja i privrede i poljoprivrede i svega onoga što se dešava u Srbiji, mislim da smo došli do situacije kada i oni protesti Srbije protiv nasilja pokazuju koliko je upravo pad rejtinga vladajućeg režima u Srbiji. I po osnovu toga sada možemo da zamislimo da je akcija koja se desila u Banjskoj i da je slučajno formirana na kratko za neki dan Banjska republika, pa da je onda u međuvremenu KFOR morao zbog sukoba da uđe kao tampon zona između policije Kosova i naoružane grupe ljudi i Srba, onda u tom slučaju bi moralo da dođe do pregovora. U tim pregovorima sigurno da bi pobednik bio upravo Aleksandar Vučić i on bi otprilike na taj način podigao nekako rejting. Međutim, šta se desilo? Katastrofa koju su napravili potpuno suprotno bilo kakvoj logici je dovela do toga da su neki ljudi stradali. To su izgubljeni mladi životi. Drugo, pohapšeni su ljudi koji će verovatno dobiti duge zatvorske kazne. Treće, i oni koji su izbegli u suštini su jednostavno uništili svoje živote i da li će biti isporučeni ili neće, to je već drugo pitanje, ali u svakom slučaju oni su deo svog života jednostavno bacili. U takvoj situaciji pojavio se bes kod naroda u Srbiji i taj bes upravo je upućen prema onima koji su na neki način doveli do ove situacije. Taj bes upravo utiče na ponovno pad rejtinga i takođe sankcije koje bi eventualno bile sada uvedene i koje se najavljuju od strane međunarodnih organizacija i zajednice uopšte, će takođe dovesti do pada rejtinga. U takvoj situaciji ja mislim da se Milan Radojičić opredelio da preuzme sve na sebe. A verujete li kada kaže Radojičić da već određeno vreme ne funkcioniše ta komunikacija kada je reč sa vlastima u Srbiji i da je sve ovo organizovano mimo njihovog znanja? Pazite, to zaista mislim da niko ozbiljan ne veruje i to nije istina. Ali samo da vam kažem zbog čega Milan Radojičić to prihvata sve na sebe. Pazite, u takvom padu rejtinga, u slučaju da se sve to pripiše Aleksandru Vučiću, on bi izgubio sljedeće izbore. A to nikako ne odgovara nikome. Ukoliko bi Vučić izgubio sljedeće izbore, on bi pao, a sa njim zajedno i Milan Radojičić. Ukoliko Vučić dobije sljedeće izbore, onda on na bilo koji način, bar koliko toliko, može da zaštiti čak i Milana Radojičića. U smislu da ga čuva, da drži, da o tome pregovara sa nekim i tako dalje i da ga dovede u nekakvu bolju poziciju. Mislim da je ovo svesno urađeno da se Milan Radojičić pojavi kao jedini organizator, jedino sve, a to nije moguće, prosto videli smo količinu naoružanja i mnogi drugi analitičari su to već odavno bolje od mene rekli. I samo još jedno pitanje,
Kako na sve ovo gledaju vaše komšije, vaši sugrađani u Leposaviću? Šta njih najviše zanima i kako oni komentarišu situaciju u kojoj su se svi našli? Pa prvo moramo da znamo, ljudi, bar ova dva stradala koje ja znam, to su ljudi koji su dobri ljudi, dobre komšije. Mislim da su to ljudi koji su izmanipulisani, ljudi koji su obmanuti, ljudi koji su prevareni, ljudi koji su kojima je obećavane kule i gradovi, kojima je obećavano ko zna šta, razne donacije, razne druge privilegije koje mogu ostvariti od vlasti koja je beskrupulozna u tome da ili ucenjuje svoje građane na Kosovu, ili ih primorava, ili ih podmićuje da urade nešto što je protivno logici, protivno protivno zdravoj logici u stvari. I tako da građani su prilično uznemireni, to je istina. Uznemireni su i zbog onog delovanja koje je bilo pre od strane kosovske policije, ali pogotovo sada posle ovih dešavanja gde je stvarno to toliko daleko otišlo da niko nije bezbedan nigde i ni u kom trenutku. Hvala vam najlepše na svim informacijama i na izdvojenom vremenu za televiziju Nova i Pokreni se. Bio ovo Nenad Dosavljević koji nam se javio uživo iz Leposavića, direktor i vlasnik radio televizije Mir.